Dotrajala vodovodna mreža u mesnoj zajednici Granice, koja je stara nekoliko decenija, biće zamenjena novom. Rekonstrukcija se obavlja u Dedavasinoj ulici u dužini od 200 metara. Vrednost investicije je 2 miliona. Radi se o jednoj vodovodnoj mreži koja je već dugo godina nam pravi probleme, jer pojavljuje velika frekvencija kvarova, tako da smo rešili da zamenom cevovoda u toj ulici bukvalno isključimo mogućnost kvarova, kako bi naši građani imali u toku leta vodu i naravno zamenom ovih cevovoda poboljšat će se i kvalitet vode. U ovom delu mesne zajednice Granice živi oko 25 domaćinstava koji su gotovo svakodnevno imali problem sa vodosnabdevanjem. To je bio staro crevo, rekao, to je pucalo 300 puta, do sad dođu komunalci, nastave, ono pukne, nastave. Ako je sad ovo krenulo da se uradi lepo, zaista lepo. Od 2008. je podnešen zahtev, a sad smo 2018. 22. maj. Znači 10. godina, da kažemo, znači kad je podnešen zahtev. To je... Da nije javno komunalno preduzeće i stručnih ljudi ovih vrednih... Dobro, ali, ali nije domaćinsko ponašanje bilo. A sad ja sam zahvalan u ime, kako bi rekao, kao građanin, žitelj Mladenovca. Ja sam zadovoljan, zahvalan, mislim, pogotovo prvo. Mi smo zadovoljni i vama, zato što ste bili uporni da se ovaj pa problem reši. Pa uporni smo bili. Zato što bili. Je ovo bio problem za celu mesnu zajednicu. Ovaj problem uskoro će biti rešen. Dugogodišnji problem naselja ovog je nizak profil cevi i dolazilo je usled znači povećenog pritiska do čestog pucanja cevi i odliva velike količine vode. Mi smo uspeli da napravimo projekt sanacije znači ove vodovodne mreže i uz pomoć grada Beograda dobili smo 1.800.000 dinara za ovaj projekat, tako da naše javno komunalno preduzeće je izvođač radova i nadamo se da će za nekih 10-15 dana radovi biti završeni. Oko 25 domaćinstava biće priključeno na novu vodovodnu mrežu najkasnije za 2 nedelje.